šta se dešava u ženskom rukometu, ne u Kragujevcu, već u čitavoj Srbiji, ali pošto je Kragujevac centar rukometa iz Srbije, onda imam zadovoljstvo da pozdravim Jovanu Risović i Ivanu Prijović. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Meni stoji ovde kapiten ekipe, prvi golman reprezentacije, najbolji golman možda na Balkanu i šire, jel? Pa, kako ko gleda. Dobro. Kako ste prošli u Aranđelovcu, sem što vidimo ovaj rezultat kakav je 24-23, ako se ne vjerujem, jel? Da. Pa, tokom cele utakmice mi smo bili ekipa koja je bila dominantna. Na poluvremenu smo vodili 5 golova razlike, u drugom poluvremenu smo malo zastale, ali izgurale smo utakmicu do kraja i pobedile 1 razlike. Bilo je zaista zanimljiva i teška utakmica. Mogu da pitam samo, evo Jovana, tebe, kakav je osjećaj kada u slučajnici na poluvremenu vodite 5 razlike protiv, bilo je poznato, prvaka države? Da. Malo je nezgodno. Malo je nezgodno zato što možemo i da se opustimo posle toga, a mi bismo naravno volili da krene drugo poluvreme kao što je krenulo prvo, ali u većini slučajeva to nemoguće. Tako da smo bile skoncentrisane da odradimo i tih 30 minuta kako valja, da ne bi došlo do tog opuštanja, pošto je ekipa... Što se kaže, znate s kim imate posle. Da, ozbiljna ekipa i onda smo se trudili da i drugo poluvreme ostanemo tu u priključku i izborili smo pozitivan rezultat. Dobro, šta je sve snašlo ekipu u ovoj protekloj sezoni? Vi ste fantastično treći. Da. Moram da priznam. I evo, sad je podignuta situacija u klubu kada je i forma u pitanju, ali raspoloženje to ne pada kako znam. Pratili smo. Da. Finale kupa, polofinale, finale je pred nama. Pitao bih jednu i drugu kako biste ocenile prethodnu sezonu. Sezona je završena. Liga? Hoćeš ti prvo? Sve jedno. Pa, što se tiče rezultata, to i nije toliko loše. Evo imamo i priliku da pratimo malo kadrove. S obzirom da nas je tokom celog prvenstva pratile povrede i nekako smo mi to izgurale do kraja, možemo reći da smo zadovoljne postignutim rezultatom. Iako smo očekivale nešto više, ali samim tim što smo imali dosta povreda, to nas je omelo u tome. Šta ti kažeš? Kao što kaže Ivana, imali smo problema sa tim povredama i mi tu titulu, što nam je bio cilj na početku, nismo izgubili protiv sadašnjeg šampiona države, jer smo sa njima odigrali 2-2 u međusobnim duelima, tako da smo mi mogli da se nosimo sa njima, ali eto, da kažem, od koga smo najmanje očekivali, mi smo njih izgubili, to jest igrali nerešeno, to je Železničar iz Inđije, tad su nas i potrefile te povrede, tako da nismo uspeli da se izborimo sa tim. Bilo je preklada, ako se ne varam. Tačno, malo zbiljnijih povreda i njenih, i Janjušević Anđele koja je otišla na operaciju. Tako da posle toga smo evo izgurali kraj prvenstva i što je najbitnije, kao što ste vi rekli, sa dobrom atmosferom ulazimo u polufinale i finale kupa. Ajde da pitam, kako je Anđela, hoće li iduće godine biti u redovima kluba? Ne znam. Šta kažu lekari? Ne šta hoće, znam i vi to hoćete. Što se tiče te strane lekarske, hoće. Ona je uspešno operisana i radi na oporavku neke vežbe, tako da mislim da će biti septembar, oktobar bi trebalo da počne da igra. Dobro, to je onda dobro. Šta nas očekuje sad u ove dve uzbudljive utakmice koje su pred vama, zapravo pred nama, kao publikom? U petak od 19 časova, ja mislim, igramo protiv ekipe Medicinara u Aranđelovcu. Zatim pobednik tog meča, nadam se da ćemo mi biti, igra finale kupa u subotu od 18 časova. Ja ovde imam, nekako mi se javlja, blede mi slova ovo Medicinara, Šabac i Minakva, pa mi ostaje finale. Je li izgledno finale ili se uopšte dovodi u pitanje da protiv Izvora igrate finale Kupa Srbije? Pa, prva utakmica protiv Medicinara će biti jako teška, zato što to su devojke koje nemaju šta da izgube i tokom celog prvenstva su tako igrale, pogotovo sada kada je to jedna jedina utakmica za ulazak u finale Kupa, tako da će dati maksimum, imaju dobre igrače.
ali mi se nećemo predati jer ako nismo uspeli da uzmemo titulu, nadamo se da ćemo uspeti ovaj kup, tako da prvo moramo tu prepreku pređemo u petak, pa tek onda finale u subotu. Ono što je zacrtano prošle godine, verovatno je izgledao da se polovično uspeh ponovi, jel? Da. Pa nadamo se da hoće. Jedna titula. Dobro, da. Ajde sad da ne bude vama veliko breme kad govorimo o ovome i da osjećate teret, moramo da donesemo. Kakva je situacija u klubu, zapravo među igračicama? To me interesuje. Trenutno je jako dobro raspoloženje posle ove poslednje utakmice u Aranđelovcu, jer smo videli da možemo, da se nosimo sa njima. Tako da vredno treniramo i spremamo te neke završne taktičke zamisli trenera za tu. Šta spremate protiv Mašinca? Ne čuju nas sigurno u Šapcu. Možda nas i gledaju. Medicinara. Vidjet ćemo. O tom potom. Želimo da se otkrivamo. Dobro. Ja vas očekujem onda iduće nedelje, pretpostavljam da je to ponedeljak, da dođete sa peharom, naravno, i sve ono što ide uz pehar. Pa nas dve nećemo moći, ali možda neko drugi, jer idemo na pripreme sa reprezentacijom u ponedeljak. Šta se očekuje kada je reprezentacija u pitanju i hoćete li ovo leto biti zauzete? Šta vi kažete? Šta mislite? Hoćete li putovati tamo negdje daleko? Igraju se kvalifikacije za evropsko prvenstvo, ostala je još utakmica protiv Ukrajine i Italije. Protiv Ukrajine igra se u sredu, u subotu igramo u Kraljevu utakmicu protiv Italije. Mi smo faktički se i plasirale na evropsko prvenstvo, ali te dve utakmice će biti za uigravanje ekipe, tako da bit će sve super. Dakle, nema odmora. Ovog leta nema odmora. Pa, bit će malo. Više nego prošlog leta, verovatno. Želim vam puno sreće u nastupujućim mečevima, pre svega kao igračicama. Vi ste dve devojke koje, reklo bi se, ste šefovi u ekipi, jel? Ako možete tako se kaže, pored trenera. Da. Kad kapiten i zameni kapitena dođu, to je tako. I neko će već doći u ponedeljak da proslavimo titulu. Ako je bude, ja uopšte u stvari ne dovodim u pitanje tu priču. A što se tiče reprezentacije, čućemo se telefonom, pa ćete nas izvestiti kakva je situacija i šta se dešava. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Mi idemo na narednu priču. Naredna priča je spot. Pripremili smo se.